Dobroveče, dobrodošli u emisiju Globalno radio televiziji BN. Ja sam Marko Jeremić. Kakav je odnos prava i države, a kakav prava i pravde? Zašto nam je pravda najvažnija i zašto smo je željni? Može li pravda za jedne biti nepravda za druge? Koliko je Haški tribunal doneo pravde, a koliko nepravde? Da li je uticao na pomirenje u regionu ili je pomirio narode u oceni da je nepravedan? Možemo li u neizgrađenim društvima pričati o primjeni prava i jakim institucijama? Šta je neophodno učiniti kako biste dobili? Da li je svijest kod građana o potrebi jakih institucija dovoljno razvijena? Na ova ali i mnoga druga pitanja razgovaram sa svojim uvaženim sagovornicima. Za nekoliko trenutaka saznaćete njihova imena. Sa mnom u studiju večeras gospodin Duško Tomić, advokat i generalni sekretar Dečije ambasade. Gospodine Tomiću, dobroveče i dobrodošli u emisiju Globalno. Hvala vam. Hvala vam, vrlo poštujem i cijenim vašu emisiju. Hvala vama, naravno, što ste izdvojili svoje vreme za naše gledalce i emisiju. I gospodin Đorđo Žujović, funkcioner SDP-a iz Srbije. Gospodine Žujoviću, dobroveče i dobrodošli u emisiju Globalno. Dobroveče, hvala na pozivu puno. Hvala i vama, naravno, što ste izdvojili svoje vreme za gledalce i za našu emisiju. Gospodine Tomić, evo da počnemo od vas. Kako gledate na ovo što je sada najaktuelnije, a to je konačna presuda generalu Mladiću i generalno na uticaj Haškog tribunala? Kako je on uticao na sve nas, na ove države u regionu? Pa vidite, ja mislim da je danas svjetska vijest i da ne postoji zemlja na planeti koja neće objaviti tu vijest da je potvrđena doživotna kazna zatvora generalu Mladiću. Ja sam mišljenja da posle ovoliko godina i ovoliko tragedija najmanje što možemo uraditi, prvo za žrtve, a onda i ove kojima se sudi, da šutimo. Ja sam pričao prije nego što se dogodio ovaj rat, da je to jedna katastrofa koja će sve pogoditi, da neće biti pobjednika, da ćemo svi biti poraženi, da ćemo svi biti ljuti, uvrijeđeni i da ćemo vremenom shvatati da nam to nije trebalo. U ime toga ja ne želim komentarisati ovu presudu danas. Kako komentarišete utice generalno Haškog tribunala, čak evo i da izuzmemo ovu presudu koja je najaktuelnija, da li, kao što ja rekao u uvodu, su se narodi ovdje usaglasili da je Hag loše uticao ili mislite da ima onih koji su više, a i oni koji su manje zadovoljni presudama? Niko nije zadovoljan sa Hagom, nijedan narod sa ovih prostora. I svako misli da je preoštar prema, pod navodima, njihovim, pod navodima, herojima. Možda je to tako i prirodno posle ovakvog krvavog građanskog rata. Međutim, jedno je tačno, da je Nirnberški sud, da je sud posle velikog Drugog svjetskog rata, završio priču za 10-ak godina. I Njemci su nastavili da žive kao sav normalan svijet. I postigli su to da danas naši narodi su presrećni kada dobiju dozvolu da rade u toj Njemačkoj. Dakle, oni su dopunjavali optužnice optuženim za ratne zločine iz reda njemačkog naroda, a mi smo se trudili da naše, pod navodima, počinitelje zločina proglasimo herojima, a da njihove, dakle, proglasimo zločincima. I iz tog razloga mislim da je dužina suđenja i način na koji je Hag pristupio svemu ovome, bojim se da je više napravio štete nego koristi. U redu. Gospodine Žujoviću, isto pitanje, kako vi ocenjujete uticaj i da li je ta misija Haškog tribunala koja, ako sam ja dobro razumeo, trebala da bude u pravcu pomirenja, eto, zato što nacionalni sudovi ovdje ne mogu biti objektivni ili se pretpostavlja da neće biti objektivni prema svojim državljanima i, kao što reče gospodin Tomić, herojima, po znacima navoda ili bez njih, i da je zbog toga zapravo on i napravljen i formiran i tako dalje. Da li mislite da je u tom smislu on to svoju funkciju ispunio, bar donekle? Pa, hvala Marko na ovom pitanju. Smatram da je pogrešno u startu bilo očekivati da će jedan sud koji se nalazi daleko odavde uticati presudno na pomirenje između naroda koji ovdje žive. Smatram da je to nerealno i u krajnjem slučaju da nije ni moguće. Da li je on ispunio neku drugu misiju, odnosno da li je sudio po pravu, pravdi, izvođenim dokazima i svemu oslom, to je tema za pravnike i ljude koji su bili uključeni direktno u te procese i sasvim sigurno oni koji su i boravili tamo ili odavde pomagali određene optužene, to mogu odgovoriti. Ono što je meni sasvim sigurno interesantno je ovo što sam ti rekao u prvoj rečenici. Ja nisam očekivao da će on i da on može biti neko mesto sa koga se šalju poruke pomirenja, zato što to nije realno. Ovde je nastao naš krvavi problem. Ovde taj problem i dalje traje. Rat se ne vodi u oružanom obliku trenutno, on se vodi u različitim oblicima međusobnog nepoštovanja i još uvek nemogućnosti zajedničkog normalnog življenja između ljudi. To je sada, nije više rat. On je sada, prosto smo svi pali nekoliko stepenika ili mnogo stepenika ispod onog što smo bili pre tih ratova. Ja sam mlađi pa možda nisam najpozvaniji da o tome sudim, ali ako vidimo današnju situaciju i među mladim ljudima i među onima koji pamte i koji su se borili za ta bolja vremena, onda vidimo da je problem ovde. U svakoj zemlji ponaosob koja je nastala posle tih krvavih ratova. Tako da, što se tiče Haga, o njemu idu različita lična razmišljanja, ali sve u odnosu na to da li vam se on dopada u odnosu na nekog vašeg, po znacima navoda, zamišljenog heroja. Vi nemate objektivan stav onome što je taj sud uradio. Vi možete samo iznositi subjektivan stav kako to izgleda u odnosu na onu osobu koju ste vi ocenili da je bila, popet kažem, možete rekao gospodin Tomić, po znacima navoda heroj u tom ratu. I tako se ljudi ovde i odnose. Vrlo emotivno, vrlo subjektivno, sa manjkom informacija, ali sa viškom emocija. A da li, kad govorimo, evo, kad se vratimo na tu pretpostavku koja je uticala da se formira Haški tribunal i to da nacionalni sudovi neće objektivno prilaziti svojim ljudima, aj tako da kažemo, kada je u pitanju taj rat, koliko je po vašem mišljenju potrebno vremena i da li je danas, evo, koliko je prošlo 26 godina od Dejtonskog sporazuma, kada govorimo o sukobu u Bosni i Hercegovini ili u novembru će biti punih 26, da li je vreme sazrelo i da li bi u današnjem trenutku, evo kad bi ovaj čak period negde u tom smislu procesuiranja nekih optuženih i preskočili, da li su danas društva dovoljno zrela da se suoče sa svojim lošim momcima koji su na ovaj ili onaj način možda kroz vreme bili prikazani kao dobri i tako dalje? Da li bi danas objektivno prišli i sudili? Definitivno ne. Gledajući opet neke aspekte. A što ako je za svakog čoveka dobro, dobro, a loše, loše? Pa, to je teorijski za svakog čoveka dobro, dobro, a loše, loše. Praksa koja se, nažalost, opet se vraćam, krvava praksa koja je unazadila ova društva, ne znam, stotinama godina unazad u odnosu čovek prema čoveku je odgovor na vaše pitanje. Sa ove distance, 26 godina od Dejtonskog sporazuma koji je sve rešio i nije ništa rešio, vi dolazite u situaciju da i ovo sada kad ti postaviš, da li je moguće, ja mislim, definitivno ne. Zato što ljudi nisu spremni i neće biti spremni u narednom periodu da se suoče sa svim tim stvarima. Jednostavno je nemoguće u ovakvim okolnostima, u ovakvom rečniku, u ovakvoj vrsti međusobne agresije u kojoj ljudi međusobno razgovaraju. To je prosto došlo do jednog vrhunca da ovo čak više nisu ni ozbiljni međusobne optužbe. Ovo su sada jalova društva. Znači, ovo su bukvalno jalova društva u regionu koji svakog dana šire međusobno određene otrovne strelice. Vi onda dođete u situaciju da se zapitate, ok, prošlo je 2,5 decenije. Za 2,5 decenije ili za 1 deceniju Nemačka se posle Drugog svjetskog rata podigla i nastavila svoj rast do neslućenih brzina i visina. Vi imate sada situaciju da mi opet idemo unazad i da mi opet pričamo nekim rečnikom koji nije dostojan današnjeg čovečanstva. Tako da, odgovor je definitivno ne. Nismo sposobni i bojim se da u dužem vremenskom periodu i nećemo biti sposobni, nažalost. U redu. Izvolite. Moje mišljenje je vezano za sve to na ovim prostorima i nema nikakve dileme da je na ovim prostorima došlo naglo do viška istorije, a do manjka ekonomskih kategorija, do financija. Dakle, problem je što je društvo sve siromašnije i jedna potpuna dioba na malo bogatih i mnogo siromašnih. Dakle, samo bogatije društvo, razvijenija ekonomija može preskočiti ovo što se naziva užasom. Nemam nikakve dileme da institucije koje su trebale da zaustave rat, da ga preduprijede, upregle su se u funkciju rata. Nivoi razni su se brzo prestrojili i prihvatili filozofiju zla umjesto filozofije dobra. I naravno imali ste velike heroje za socijalnu pravdu, za socijalizam, koji su se naglo našli u prvim redovima nacionalista, koji su obećali svom narodu da će najzad pod njihovim vojstvom napraviti obećanu svoju državu. Danas mi vidimo da ovo državice nisu ničije, da smo sve siromašniji, obećanje da ćemo jesti zlatnim kašikama, da ćemo biti Švajcarska, je faktički bio film za budale. Izginulo je stotine hiljada nevinih ljudi, popaljeno, uništeno milijarde neopjevane, štete su napravili i osiromašili i presjekli perspektive još nerođenoj našoj djeci. Današnja činjenica da nam od 100 upitanih srednjoškolaca gdje vide sebe posle srednje škole, kaže ih 80 negdje daleko. A od visokoobrazovanih, školovanih ljudi, ne govorim o onim visokoobrazovanih koji su završili, ne želim povrijediti, u Badovincima, u Travniku, u nekim malim selima fakultete, priučeni intelektualci. Njima je lijepo ovdje, oni su se brzo snašli i dobili mjesta. Govorim o istinskim intelektualcima i ne samo sa ovih prostora, nego iz Beograda, iz Zagreba, Ljubljane, Skoplja, sa ove cijele regije koji bježe glavom bez obzira. Ko može izvući ova kola koja su se zaglibila u blato? Upravo oni koji neće ovdje da žive, koji ne vide perspektive. Iz tog razloga sam mišljenja da nema progresa, nema napretka dok se ne rastanemo sa starom sviješću i sa ovima koji nas vode. Jer ovi koji nas vode poveli su nas 1990. Oni nas i dalje vode. Vidimo kako i gdje. Ali je nevjerovatna svijest okamenjena mnoštva ljudi koji zaključuju da ne mogu sami, ne možemo ništa. Pa što ja? I onda su pristupili jednom tihom, kako da kažem, buntu koji ispoljavaju samo u svojim kućama. I na društvenim mrežama. Na društvenim mrežama, i vidite sada kad se objavi neka vijest politička bombasta, hiljade nesretnika komentarišu, a kad mu kamera u Bijeljni u centru stane pod nos i pita ga, daj malo šta misliš o ovim nesrećama, žuri čovjek. Ili počne mnogi pa čak i da hvale. Kao dobro je kako može biti. Gospodine Tomić, evo jedno potpitanje. Rekli ste da ti nacionalni lideri koji su 1990. ili nešto malo pre toga ili malo posle toga zauzeli taj pijedestal, ali koji su promenili komunistički ili socijalistički dres nacionalnim i poveli u obećenu zemlju, kako su bar govorili, svojim narodima, da su i dalje slavljeni i da njihova politika na ovaj ili onaj način preživljava i čak, ako sam dobro razumeo, je i nadgrađena kroz ovo, unapređena kroz ovo vreme i dosegla neku novu vrstu vrhunca. Tu govorimo konkretno o Aliji Izetbegoviću, Franji Tuđmanu, Slobodanu Miloševiću. Kako je moguće da su oni i dalje slavljeni? Čak možda taj Slobodan Milošević, naravno u jednom delu javnosti u Srbiji, je apsolutno prihvaćen kao ozbiljan lider i tako dalje s odobravanjem, mada postoji, čini mi se, i kritički osvrt prema njemu koji nije mali. Dok s druge strane ovi drugi dvojica su bez premca nacionalni heroji. O čemu se tu radi? Jesu li oni uradili zaista velike stvari, sva trojica generalno, ili prosto smo mi počeli da, što bi se reklo, brkamo dobro od lošeg? Pa ne treba zaboraviti, kad smo već počeli od Slobodana Miloševića, da je to političar koji je bio bankar u Americi i da je on stigao iz Amerike. Ne treba zaboraviti i ovaj korpus bošnjačke, gdje smo dobili Ganića iz Amerike, gdje smo dobili Silajdžića iz Amerike. I ne treba zaboraviti hrvatski korpus gdje smo dobili kompletno Amerikance, Hrvate, odnosno silnu njihovu imigraciju koja se ukrcala na ove prostore nakon pod navodima pobjede demokracije ili demokratije. Ali nemojmo dati toliki značaj idiosinkratskom činjenicu da su za sve odgovorni Slobodan Milošević, Alija Izetbegović i Franjo Tuđman. Ne. Nažalost, narodi su pripremili sedlo nacionalizma u koje su zajahali ovi lideri. I plašim se da nikako drugačiji ne bi mogli ni sjesti u takvo sedlo i da bi oni našli sebi heroje na koje će biti ljuti. Nemam nikakve dileme da je smrt Franje Tuđmana i smrt Alije Izetbegovića spriječila to što bi im se dogodilo u Hagu, kao što se dogodila smrt i Slobodanu Miloševiću. Pošto sam bio u Hagu i ja nisam bježao od Haga i tema haški, branio sam neke ljude i boravio sam na raznim sudovima. Nema nikakve dileme da bi Franjo Tuđman, koga slave Hrvati i ne postoji mjesto ni malo ni veliko gdje nema svoje spomenike, svoje mostove, svoje glavne trgove, pa kao i Alija Izetbegović koji ima svoja mjesta u Federaciji, nema nikakve dileme da je biologija bila brža i da bi došli oni na red tamo gdje se našao i Slobodan Milošević. Mislite da bi bili osuđeni? Ja nemam nikakve dileme. Međutim, njih će osuditi vrijeme. Dakle, njih će vrijeme osuditi kad se istrijezni taj narod koji i dalje na pomen Franje skače na noge Izetbegovića, pa i Miloševića. Nemojte zaboraviti da on postaje sada sve veći junak preko Ivice Dačića. I to su problemi ovih naroda. Ali neko će vam reći, gospodine Tomiću, kako bi oni bili osuđeni ako nisu ni Gotovina, ni Orić, da ne idemo na Haradinaja i ajde tamo je sad u proces. Pazite, sad mi ulazimo u veliku politiku koju kreira Sjedinjene Američke Države. Ako smo prihvatili da Dejton napravimo, dakle u Americi, i tamo potpisali ovi o kojima sada pričamo, da naprave ovakvu zemlju, zemlju monstruma, koja rađa monstrume. Pa smo onda prihvatili Haški tribunal, također daleko sa ovih prostora, kao što reče kolega. Mi smo očigledno narod koji nigdje od početka ove tragedije nije bio dostojan svojih prvobitnih pozicija. Jesu li svi Srbi u početku jednoglasno bili protiv Dejtona? Ja znam da jesu. Da se na Dejton ljutili svi od Srba, Hrvata i muslimana. Ja znam da jesu. Jesmo li kasnije od prvog dana osudili Hag i nismo ga željeli? Jesmo li osudili približavanje NATO-u, a NATO vojnici su već ovdje uveliko? Pa Boga mi su prisutni i u Srbiji tamo, prolaze svojim opremom, iako smo mi pod navodima neutralna i nesvrstana zemlja, imaju svoju kancelariju. Jer mi svi imamo sada stručnjake za odnose sa NATO-om? Imamo. I to sve govori da je ovaj narod negdje iz daleka navijen da se ponaša kako hoće svjetske sile. E, te svjetske sile su željele da prvo se obračunaju sa liderima naroda kome i sam pripadam, pa će onda vidjeti šta će dalje biti. Ali pošto sam imao kontakte sa izuzetno važnim ljudima iz međunarodnih odnosa, uvjeravali su me, a ja sam gledao i određene poteze, da bi Franjo Tuđman i Alija Izetbegović bili osuđeni, ali su oni više slušali. I bili su više u interesu Zapada. Moramo na pauzu pa nastavljamo razgovor. Poštovani gledalci, idemo na kratak predah, a nakon brzih reklama vraćamo se u studio. Ostanite uz nas. Dobro večer, dobrodošli nazad u emisiju Globalno radio televiziji BN. Razgovaramo o pravu, o politici, o tome gdje se oni dodiruju, gdje se sukobljavaju. Gospodine Žujoviću, evo da se negdje naslonim na ovo što je gospodin Tomić rekao. I kad vratimo, evo napravili smo tu neku uvertiru 90. i evo još malo da ostanemo na toj temi. Nacionalni lideri, heroji, ljudi čija politika kroz vreme opstaje na različite načine, možda menja oblik, ali suština negdje opstaje. Moram da vas pitam ovo za srpski narod. Da li smo mi stručnjaci u tom smislu da propustimo svaku šansu? Gospodin Tomić je pomenuo to da tada je isto jedan ozbiljan deo političke elite bio protiv Dejtonskog sporazuma. Odbili smo plan Z4 kada je u pitanju položaj Srba u Republici Srpskoj Krajini. Imali smo prilike kroz onaj Lisabonski sporazum, pa kroz Vens-Ovenov plan, za koji jeste Milošević doduše bio za tako nešto, ali rukovodstvo na Palama nije. Kasnije smo doživjeli bombe 1999. godine, progon srpskog stanovništva, otcepljenje Crne Gore, da ne nabrajam, znate sve, znaju i gledalci. Kada ćemo u tom smislu da se opametimo i da prosto nekad učinimo da budemo korak ispred, a ne uvek korak iza? Baš kao što si rekao, Marko, da si ja nadovežem na ovo što je gospodin Tomić rekao, konkretno za srpski narod, Slobodan Milošević, on nije bio incident u našoj istoriji i tako i to i treba posmatrati. On je očigledna naša zakonitost u tome da definišemo pogrešne ciljeve. I on se nikako ne može smatrati nekom osobom koja je padobranom spuštena ili nametnuta u naše živote. Obično ljudi kada žele da se operu od tog perioda, da umanje svoju odgovornost, da pokušavaju da nam se predstave kao da su u tim 90. godinima bili zamrznuti negde daleko odavde, oni tako opisuju Slobodana Miloševića kao osobu koja je došla u naše živote, okupirala ih i onda radila ono što mu se prohtalo. To nije bilo tako. Ako posmatrate kako su se u tim vremenima ponašali intelektualci u Srbiji, ako vidite količinu njihovog pogrešnog razmišljanja koji su oni plasirali i projektovali kroz ličnost Slobodana Miloševića. Znači, oni su bukvalno preko Slobodana Miloševića projektovali svoje ideje i u njemu su našli osobu koja će najbolje da nosi ono što oni stvarno misle. To što je on bio ambiciozan i u isto vreme vlastoljubiv i pohlepan je samo odgovaralo i njima i njemu. Da bismo mi onda došli u ovu situaciju da i 20 ili 30 godina posle njegovog odlaska, da kažemo, sa velike scene, se i dalje preispitujemo kako se on nama dogodio. On se nama nije ni dogodio, ni desio, niti je bio nametnut. On je, opet ponavljam, zakonitost naših pogrešnih ciljeva i ideja. Ono što meni strašno smeta, to je ta odgovornost koju nije spreman niko da prihvati. U Srbiji konkretno, a možemo onda i u ostalim zemljama u kojima su isti ti intelektualci bili jako moćni, jer znamo da su oni i u Bosni i Hercegovini formirali određene organizacije, bili im kumovi ili kako god se to zove. Da znamo da su na teritoriji Republike Srpske Krajine isto tako imali jak uticaj, imali svoje favorite, imali svoje lidere, imali ljude koji su, da kažemo, na indirektan ili direktan način kontrolisali. Ono što meni smeta, da te ljude nikad nije niko pozvao na odgovornost i pitao, ok, ako si pogrešio, reci da si pogrešio. Ako nisi pogrešio, onda reci da li i dalje stojiš iza svojih stavova i čekaš opet priliku da, kao gospodin Tomić kaže, osedlaš nekog novog lidera sakrivajući se iza njegove suknje i čekati trenutak da kroz njega plasiraš svoje pogrešne ideje. To je naš usud. To je naš usud, da mi nismo bili spremni da kažemo u redu, pogrešili smo. Samo tu jednu rečenicu, što ne oslobađa ostale krivice, daleko od toga. Oni imaju sopstvenu krivicu koja je jako teška, jako bolna da je nose. Ali ti si me sada pitao konkretno za srpski narod, za lidera koji je sasvim sigurno odredio sudbinu srpskog naroda u narednim decenijama. To što on fizički nije na ovom svetu i to što je njegova politika živi možda kroz ostatke njegove razrušene, može se svakako tako reći, i polupane organizacije, to ne znači da te ideje nisu strahovito jake. A opet kažem, naveo sam ti ljude koji su te ideje snažno podupirali. Ono što je veća tragedija, da su ti ljudi i dalje vrlo uticajni u svim sferama društva. Da li je to kroz akademiju, da li je to kroz crkvu, da li je to kroz medije, da li je to kroz određene nevladine organizacije, da li je to kroz političke stranke. Ti ljudi su jako uticajni. Samo jedno potpitanje, pa ću dati vam reč, gospodine Tomiću. Postoji i druga škola mišljenja u Srbiji koja kaže da kada poredimo, evo, ako pravimo neku komparativnu analizu zemalja u regionu, kažu Srbija jeste, ajde, i najveća i možda i odgovornost njena, zavisno tumačenja, i najveća ili jednaka, minimalno bar jednaka kao ostalih zemalja, ali da se Srbija ipak tako obračunala sa duhovima prošlosti. Da smo mi zbog toga izgubili teritorije, izgubili i pretrpeli sankcije, pretrpeli tonu bombi 99. Ekonomski, posrnuće ekonomsko. Na kraju krajeva i taj Milošević je završio, evo imali smo i kroz seriju nekakav način da vidimo kako. Znači, oteran je, sahranjen u dvorištu svoje kuće, u Požarevcu i tako dalje. Da li smo u tom smislu, kako kažem, ipak, da li je i sa tim nekim periodom koji svakako ne može biti opisan kao lep, nego naprotiv, ipak na neki način otklon napravljen? U onoj meri koliko je to bilo moguće? U onoj meri u kojoj je to bilo moguće može se tako posmatrati. Ne bi ti oponirao što se tiče te misli. Ja se opet vraćam na pojedince koji imaju uticaj i koji hrane taj uticaj kroz javnost. Ja sada gledao vrlo važno, ako mi to zapalo za oko, sada kad maturanti prave ove poslednje dane, znaš, ti i ja smo isto bili skoro, da kažem, ili relativno skoro, da se gospodin Tomić ne uvredi, ali u ovim nekim godinama sada maturanti. I onda kada slavimo, obično su to ono, napije se čovek, recimo, uđe u fontanu, peva narodnjake, nemam pojma, nešto što... Ono što se zadnjih godina, to je klicanje Kosova. Ljudi dolaze i slikaju se za zadnji dan maturske svoje svečanosti, svi u onim majicama nema predaje. Okej, nije ništa sporno. I nije sporno da imaju to mišljenje u smislu da ga stvarno imaju. Ja se pitam odakle snažna indoktrinacija toga da ti to moraš i da moraš biti deo tog kolektiviteta. I sad ako me ti pitaš da li sam ja manji rodoljub, ne. Ja samo posmatram racionalno stvari. Šta zna čovek sa 18, 19 godina? I koliko je svestan? Da li smo mi napravili otklon? Jesmo. Da li smo pokušali i na neki način se obračunali sa delom svoje pogrešne političke elite? Jesmo. Da li je danas u srpskom društvu ista ta atmosfera? Nije. To treba biti iskren. Ali šta se dešava sa ove druge strane? Koji su to paralelni svetovi koji nama i dalje ne daju mira? Ja sam protiv svake vrste indoktrinacije užasnog i ekstremnog nacionalizma. Ne protiv rodoljublja, ne protiv patriotizma, ne protiv toga da voliš najviše svoju zemlju. Naprotiv. Samo se pitam koliko još treba da traje indoktrinacija koja neće nikad dati rezultate ili će biti toliko jalova da na kraju završiš sa srednjoškolcima koji iz fontane to pevaju, a nismo sposobni da kažemo ok, neke stvari su se u prošlosti desili, nismo mi najveći krivci, nismo. Ja ne smatram Srbiju najvećim krivcem, niti sam pobornik te pogrešne škole. Samo je u Srbiji nešto bilo pogrešno i samo je srpsko rukovodstvo bilo pogrešno. E pa nije, nije bilo, ali treba u svakom trenutku biti svestan svoje greške i svoje odgovornosti. Ne optuživati sebe, svoje društvo, činioce, zato što, kao što gospodin Tomić kaže, istorija i ono što će se pisati, da će najbolji sud o svakom srpskom, svakom bošnjačkom, svakom hrvatskom, kosovskom, crnogorskom ili bilo kom lideru. Mi ga sada teško možemo dati. Evo samo jedno kratko potpitanje, izvinjam se gospodine Tomiću. Da li prepoznajete vi u crnogorskom, bošnjačkom, hrvatskom, ne znam, makedonskom ako treba, ili bilo kom drugom društvu, snagu političku i u javnom mnjenju, mediji, organizacije, NVO, ne znam, koji izlazi i kažu, ljudi, ajte malo da se zapitamo gde su naše greške i koje su kritički nastrojene prema njihovim elitama koje su i tekako naslonjene na one 90-ih. Da li u tom smislu prepoznajete snagu, pa onda se vi povežete s njima, pa ovi s njima, i onda, kako kažem, iznutra svako opominje svoju elitu. Da li je to razvijeno u drugim društvima? Vidim fantastične pojedince u tim društvima koji se isto tako ne predaju. Spremni su da govore iskreno, spremni su da se bore. Da li kroz institucionalno delovanje, da li kroz vlast, da li kroz opoziciju. Nije bitno. Vidim pojedince. Ne vidim naravno da je sad neko spreman da se suoči do kraja sa onim što se dešavalo. Ali moramo svako to društvo gledati pojedinačno. Ne može se isto gledati situacija u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj kao delu, ne može se isto gledati ono što se danas dešava u Crnoj Gori ili ono što se desilo na Kosovu koje je poslednje izašlo iz te spirale zla. Zato što su to, nisu drugačije vremena, ali su drugačiji konteksti i odnosi koji su vladali. I ja ne gledam region uvek kao jedan zajednički put, možda ka nekoj Evropi ili nečemu što je na papiru u redu. Ali kad pogledate sva ta društva pojedinačno, vi vidite pojedinačne nesreće u tim društvima i vidite pojedinačne greške i krivice koje su se pravile. I onda kada pogledate da li u tim društvima stvarno postoje pojedinci, postoje kolika je njihova jačina, ne još uvek toliko snažna. Ono što se sigurno dešava pred svaku političku kampanju u tim društvima, da ekstremne snage počinju da rastu, i to je ono što mene brine. Gospodine Tomiću. Davno su pametni ljudi rekli da treba gledati globalno, a djelovati lokalno. Nijedna ideja nije pobjedila ako u njoj nema, ako je u njoj samo lokalno, a nema globalnog. Čovjeku će definitivno biti dobro svakom na svijetu kada bude pojedincu dobro. Ali ako je samo malom broju pojedinaca dobro, svijet će biti loše. Dakle, meni je dobro i ja sam zadovoljan. Nije globalno djelovanje i nije dobra svijest. Na ovim prostorima ne može biti Srbima dobro, a ostalima loše. I ne može biti dobro Hrvatima, a ostalima loše. I ne može biti dobro muslimanima, a ostalima loše. Ovi koji su puni. Dakle, srpstva u Bosni, nemojte nas toliko više voljeti, dajte pomozite nam da preživimo. Ovi koji su puni domoljuba, nemojte nas više voliti, molim vas, dajte da preživimo. I vi, braćo muslimani, nemojte toliko voliti Bosnu, sve manje imamo što i vi više volite. Na krivi način. Pomozite da ona voli nas i da mi nju volimo boljim životom. Vi ste svoje ideale ostvarili. Vi živite kao grofovi, voze vas avioni, imate zamkove vile, djeca su vam presrećna, ali to neće dugo trajati, vlastita će vas djeca sutra pljuvati. To je moje, dakle, zato što ne gledaju globalno. Mi imamo problem što nam političari pobjeđuju, što osluškuju narod, pa onda vuku taj narod koji griješe u propast. Ne da nude narodu rješenja, nego se ulizuju, prilagođuju nesretnom, sluđenom narodu. Dakle, vođa mora da otvara perspektive i da ga narod u početku zbog teških odluka i ne podnosi, ali da mu bude onda vječno zahvalan. Mi imamo obrnu stvar. Daj da ja njih dobru zatvorim, da oni mene glasaju, da njima sad trenutno obećam. Ali nijedna politička opcija, ja više ne vidim ovdje nijednu idejnu opciju, sve su interesne opcije. Ja više ne vidim ovdje ideju koja otvara perspektive, nego samo vidim interes koji privremeno, lokalno otvara perspektive tim našim, kako da je nazovem, kvazi političarima. Jer oni nisu političari. Političari su ti koji 5 generacija pamte po dobru. Dakle, u Japanu ne možete pobijediti ako niste obećali projekat koji može odgovoriti za 5 generacija. U Holandiji će pobijediti čovjek koji će obećati 150 km bicikličkih staza i 1,5 miliona novih bicikla. I kada on pobjedi, zaista on napravi 300 km staza i 2 miliona novih bicikla uradi. I on će pobjediti. A kod nas su nam sve obećali, ali malo koje obećanje je ispunjeno, osim obećanja koje su dali svojoj djeci, svojim ujacima, stričevicima, rođacima, kumovima. I zato imamo problem opet one ekonomske vrste. Da siromacima obećavaš da žive u ljubavi prema svojoj naciji i vjeri, je li? A ti ćeš živjeti u svojoj ljubavi prema velikom novcu koji se opljačka od tog vlastitog naroda. I dok se ne svijest ne promijeni, mi smo sada posle ovog rata napravili dosta novih škola, novih kuća, novih crkava, džamija, ali nemamo novu svijest. Nama će opet stara svijest sve to ponovo srušiti za neki 30-40 godina, a Boga mi, ako budu htjeli ovi moćnici zla, i brže će nas ponovo zavaditi i mi ćemo ponovo ići iz početka. Dakle, zato što imamo političare koji osluškuju krive upute izvana i koji vagaju ovaj sluđeni narod koliko će pomoći njemu glasovanjem i obećavati ili glasanjem, obećavati njima iluzije. Pa tako da svaki političar meni više liči na mađioničara nego političara. Moj pogled i ova ogorčenost datira iz mog života. Ja sam u ovom ratu prošao sva tri logora. Ja sam u ovom ratu izgubio troje najmiliji. Ja sam u ovom ratu pa čak i izgubio moje ideale, moje ideje, zahvaljujući ovim koji sve zatvaraju i pretvaraju u laž. Ovdje je na sceni višak laži, manjak istine, višak mržnje, manjak ljubavi i višak kriminala i lopovluka, manjak pravde i prava. I zato imamo činjenicu da nam danas gotovo više niko ne vjeruje ni u politički, ni u pravosudni sistem. Evo, može jedno potpitanje, gospodine Tomiću. Rekli smo za Slobodana Miloševića da on nije incident, nego da je njega iznedrio nekakav narod, neko ih je glasao, neko mu je skandirao slobo, slobodo, neko je od njega učinio, neko mu je predao takvu moć. Vraćam se s tog perioda na ovo što ste rekli, na trenutnu situaciju. Volim da postavim to pitanje gostima. Zaista, čini mi se da je to onako fenomenološki čak i pitanje šta je starije, kokoške ili jaje. Da li su ti lideri, nacionalni lideri, političke kaste, elite koje postoje ovdje danas u aktualnom momentu, da li su oni nastali na talasu naroda? Jer narod traži od njih da se tako ponašaju, da budu bahati, da obećavaju sve i svašta zato što narod to voli? Ili, dakle, da li su oni proizvod naroda? Ili obrnut proces da se narod ponaša onako slugenjarski prema njima zato što su oni takvi, pa oni stvaraju narod takav? Da li me razumete šta pitam? Pazite, sad vi pitate da li je starija kokoška ili jaje, je li tako? Tako je. Pa ja mislim da je jedna i druga stvar u pitanju. Da je bolji narod, imao bi bolje političare. Ali u isto vrijeme mislim da su bolji političari probudili bi svijet kod tog naroda koji nije u suštini loš. Ali to je narod, to su narodi na Balkanu koji su ovu svoju državu doživljali uvijek kao tuđinsku, slugeransku koja nekom drugom služi i otmi od nje, ukradi od nje. Niko više ovdje ne misli šta da učini za svoju zemlju, šta da učini za svoju državu, nego šta da učini za sebe dok je u poziciji da čarupa tu državu. Međutim, nemojmo mi da sada se bavimo Izetbegović Alijom, da se bavimo Slobodanom Miloševićem i Franjom Tuđmanom. Pa mi imamo Dodika koji je opasniji od Miloševića, koji će učiniti štete srpstvu više nego Turci za 500 godina ovakvim načinom vladanja. I mi smo svi sada, svi ćemo glasati za Dodika, a onda ćemo plakati i pljuvati ga kao što sad pljujemo Miloševića. Imamo Bakira Izetbegovića koji je mnogo opasniji i zločestiji od svoga oca Bakira. Imamo potomke HDZ-a koji su vrlo rigidni. Sad sam putovao gore preko Kupresa, gledao sam sela srpska u korijenu zatamljena, popaljena oko Bugojna. A tamo vlada HDZ koji je dobar sa SNSD-om. Ja sada ne želim da banališe stvar, ali mi stvaramo sebi lidere na koje posle pljujemo i koji nas o jadu zabave. Dakle, narod iznjedri takve, takvi se mangupi prilagode brzo, jer nemojte zaboraviti da sam rekao malo prije da više nema ništa idejno. Ne možete vi ljevičari i očevi socijalne pravde baviti se nacionalizmom i fašizmom. Vi morate biti kod toj ideji, otvarati perspektive socijalnoj pravdi, bez obzira da li pobjeđali ili gubili, pa dobit ćete izbore za 50 godina, za 100 godina, ali ćete ostati upamćeni kao dobrotvori vašeg naroda. Šta sad mi radimo? Znate kako je pobjedio socijaldemokrata u Srpskoj republici? Oteo je nacionalizam SDS-u. Više ne postoje takvi nacionalisti kao u socijaldemokratiji. Zato su se shvatili se tako vlada. Žurlo im se, ko će sad čekati sa socijalnom pravdom, daj brzo da vladam. I sad su zajahali. Kako? Ovdje, tako u Beogradu. Imamo sad novoga, jednog lidera, jakoga Vučića, koji melje, gazi pred sebe sve u Srbiji. Ove babe, strine, pa i mlađi ljudi oduševljeni su. I pitanje je kako će se to sve završiti. Iz prostog razloga što mi volimo lidere, stvaramo lidere, lideri znaju našu falinku i stave na prvi svoj cilj Populizam, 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 evo nam vođa i zato mi živimo u traljama i godinama to nema sve dublje i dublje i pitanje je da li ćemo nestati. Ovakvi kakvi jesmo, bojim se da ćemo nestati. Dobro, valjda nećemo. Gospodine Žujoviću, ono što želim vas da pitam, evo, čim se ono kad smo rekli na početku, valjda se zna šta je dobro, to je dobro, šta je loše, to je loše, ali evo da to prebacim na ovaj politički teren, da se naslovim na ovo što je i gospodin Tomić rekao, ako imamo građane koji vide kako žive, ako vidimo da li nam je perspektiva dobra, otvorena, ako vidimo da li zamišljamo svoju budućnost daleko odavde, a ne ovdje ili u svom zavičaju ili u nekom ovdje prostoru, zar stvari nisu jasne? Zašto na izborima onda rezultati ne budu kompatibilni sa istraživanjem i sa tim odgovorima koje čujemo? Odnosno, zar nisu stvari jasne? Ako nešto ne valja, treba menjati. Ili zapravo valja, a nama je nacionalni sport da kukamo. O čemu se tu radi? Čini mi se da je tu dosta onako sukoba. Pa da, ne postoji ta vrsta kompatibilnosti između toga ja ću napustiti zemlju, ja ću otići, svi moji prijatelji su vani i toga organizacija u smislu političkih partija. Ono što je naš problem, usud celog tog regiona, da je zbog svih okolnosti koje su nastupile, ljudi su krenuli jednom stranom, političke elite drugom. Problem je što one, te dve strane, umjesto da postaju sve bliže, one ako nisu toliko udaljene, one stoji i dalje u mesto. A da ne kažemo da su se možda i debelo udaljile. Tako da ne vidim znak jednakosti između toga, ako me pitaš za mlađe, konkretno ljude, pošto su oni svakako uvek bili nosioci ideje da žele da odu negde, jer prosto vide svoju perspektivu, šansu, ambiciju, godine u nekim drugim okolnostima i sredinama, ali ne mora da znači da će to biti nešto što je politički organizovano, nešto što će dati svoj odgovor. Puno se priča u svakom društvu o toj smeni generacija, o tome kako će doći neki novi ljudi, neki novi političari, neka nova politička lica i to su jednim delom velike zablude. Zato što ako ne postoji nešto što je, kao što je gospodin rekao Tomić, idejni okvir, ideološki, pa i taj ljudski, jer ja smatram da ne možeš se baviti politikom ako si taj svoj ljudski deo ostavio van ovog studija, bilo kog studija ili neke kuće u koju ulaziš da agituješ za sebe i svoju politiku. Ne postoji taj novi čovek ili ta nova lica koji će doneti u društvo koje je indoktrinirano pogrešnim vrednostima nešto novo. Ovo su sve procesi koji se nama dešavaju i oni će trajati još jedno određeno vreme i treba biti spreman, strpljiv, normalan, da sva ta vremena i sve te balaste koje recimo i moja generacija nosi, a reći će pa nismo mnogo odgovorni, imali smo tada 5 ili 10 godina, 15 nije važno, svakako nismo bili sposobni, punoletni ili na bilo koji način osposobljeni da odlučujemo o svojim sudbinama, ali i mi ćemo morati još jedno vreme da nosimo taj balast. Ako hoćeš da se baviš politikom i ako hoćeš stvarno da plasiraš određene ideje i određena načela, moraš biti spreman i taj balast sa sobom da poneseš i da čekaš trenutak kada će sve političke elite koje su danas vladajuće svojom, tuđom zaslugom otići na neki način ka svom kraju. Biologija je u pitanju, politika je u pitanju, svetski procesi su u pitanju. Mislim, nema tu šta. Ono što od čega ja bežim, a na neki način se i ježim u politici, to je kada neko pokušava da objasni da će nekim lakim rešenjem ili novim čovekom rešiti neke probleme koji decenijama ne mogu da se reši. Da, personalnom promenom. Da, personalnom promenom, ali uglavnom vi sada imate, posebno u srpskoj politici, ta podmetanja, doći će novi ljudi. Ne. Ok, doći će uvek neki novi ljudi. Uvek će neko puniti 18 godina. Uvek će se neko uključivati opet u političke tokove. Ali to apsolutno ne znači ništa. To što je neko nov, ne znači da je bolji. To što se neko sad uključuje u politiku, ne znači da on ima genijalne ideje. Znači, samo da ne trebamo da brkamo da je nešto novo genijalno. Ajmo za moment, samo da stavimo, moramo na kratku pauzu pa nastavljamo. Poštovani gledaoci, idemo na kratak predah, a nakon brzih reklama vraćamo se u studio. Ostanite uz nas. Dobro večer, dobrodošli nazad u emisiju Globalna radio televizije BN. Razgovaramo o problemima, o nagomilanim problemima u regionu kroz deceniju nazad, od dana danas. Gospodine Tomiću, htjeli ste kratak osvrt samo na ovo što ste... Pa htio sam da kažem da ne treba zaboraviti da će nas možda globalni problemi, svjetski problemi malo urazumiti. Jedan od njih je sada trenutno na sceni bolest globalna, svjetska, koja nas je sve zadesila, je li tako, svjetska opasnost. I htjeli ne htjeli, čovječanstvo se mora udružiti da nađe lijek, je li? Pa se čovječanstvo mora udružiti da prevaziđe bolest koja nas može sve pokositi. Hoćemo li jednoga dana pred tim velikim svjetskim globalnim problema morati se udružiti, preskočiti lokal patriotizam i lične interese da bi svi zajedno i kolektivno preživjeli? Hoćemo, možda je tu nada. U redu. Gospodin Žujović, ono što hoću vas da pitam, a ima veze s ovim što je gospodin Tomić rekao, to su zaista te neke, evo gospodin Tomić je pomenuo sad zaista globalni problem pandemija koja za trenutak čini mi se da ovim nedeljama se osjeća neki malo predah, spuštanje tog virusa, odnosno dinamike širenja i tako dalje, ali nismo, daleko smo toga da smo potpuno raskrili se s tim. Ali ja bih se vratio i na jednu pojavu koja je bila pre par godina, koja se tiče regiona, dodirivala je i Srbiju i Bosnu i Hercegovinu, a tu su poplave. I tu negde čini mi se da zaista je nama potrebna neka muka od različitih zemljotresa. Bio i u Albaniji zemljotres, bio i u Srbiji, bio kod Kruševca pre par godina, pa su dolazili iz regiona... Obrenovac, to misliš? Molim? Misliš na poplavu Obrenovcu? Da, da, mislim na to 2014. godine, a i par godina pre toga je bilo... Jeste, bilo. I sad hoću da vas pitam, apropo toga, je li potrebno tako nešto da mi imamo neke lepe scene, da imamo to... A naslanjam se na ono što ste rekli, da je potrebna ljudskost u svakom poslu i u politici, a u tim nekim situacijama crnim vidimo tu ljudskost. Je li nam to potrebno da bi se saglasili oko elementarnih stvari? Pa sad ne znam da li je potrebno, ali se svakako u tim situacijama, makar u nekoliko poslednjih, se videla ta solidarnost i požrtvovanje. Kada si u muci, onoj pravoj muci, niko ne pita da li si Bošnjak, Srbin, Hrvat. I tada ne sme i ne treba, za mene ne treba nikada, ali u tim trenucima posebno je to nevažno. Pomenuo si poplave 2014. koje su zadesile Srbije maja meseca. To je bilo strašno. Na jednom, naravno, one nisu bile u celoj Srbiji, ali na onom mikroprostoru gde su bile, one su bile strašne. One su bile užasne, scene same su bile i videlo se to požrtvovanje. Ova pandemija o kojoj smo sada govorili, i ona je na neki način pokazala požrtvovanje. Zašto ne bih rekao taj pozitivni primjer iz Beograda o kojem se ne govori dovoljno? Potpuno ga odvajam od politike, a nekim delom i ne mogu da ga do kraja odvojim. Ako građani Bosne i Hercegovine mogu da se vakcinišu u Srbiji, ako građani Severne Makedonije mogu, ako dolaze ljudi sa Kosova, Crne Gore, to je jedna za mene izuzetno pozitivna stvar. Da ne bi pričali samo crno, to je neki segment, a to je ta ljudska komponenta za koju si me pitao. Ako je Srbija donirala određeni broj vakcina okolnim zemljama, ja to ne smatram kao neki vakcinalna diplomatija, kako već ovaj zove. Neka moć, srpski svet. Znaš šta, poslalo se i Češkoj 100.000. Nemam pojma šta će. Je li to srpski svet? Pa mislim, ne znamo šta ćemo sad u Češkoj nešto da radimo. Ali opet kažem, da se ne bi samo dodirivali ta teška pitanja, te bolne rane. Evo jedna stvar u jednom svetskom zlu, globalnom zlu, kako smo se opet pronašli. Da li je to bilo potrebno da se desi? Ne daj Bože da je to bilo potrebno. Takva vrsta pandemije, bolesti i svega ostalo. Ali neki ispiti su se ipak položili. Ne treba uopšte, ne da ne treba bežati od njih. Ja ih afirmišem. Da, ja ih afirmišem. Uopšte nijednog trenutka, ne pominjući nijedno ime, nijednu političku organizaciju, nijedan politički kolektivitet. Ja ga vidim kao jednu najbolju ljudsku stvar koja tako treba i da ostane zabeležena i da ju se tako i stavi tačka. Ljudska stvar, tačka. Nema potrebe da idemo u dubinu, meku moć i sve ostalo. Ako je to spasilo neki život, nebitno da li je kakva je to meka ili čvrsta moć. Nema nikakve dileme da čovječanstvo može opstati samo ako pojača dozu humanizma, a smanji dozu egoizma. Ali da li vidite da čovječanstvo ide u tom pravcu? Mora. Mora ka tome ići. Rekli smo malo prije šta znače zemljotresi, poplave, požari i ostalo. Ne treba zaboraviti ovo klimatsko potrese, to smo sad zaboravili zbog pandemije, zatapljavanje, sve više gasova. To će biti svjetski problemi koji će ujediniti humano čovječanstvo. Mi ovdje imamo Drinu i Savu. Bogat je svijet koji ima takve rijeke. Mi smo postali sve siromašniji jer su nam gazde, bogataši razrovali sve oko Drine i oko Save i sve pretvorili u pogodne terene za poplave. Zatim, mi imamo glavnu ulicu Evrope, Dunav, koji prolazi kroz Beograd i daje šansu da Beograd bude glavna ulica preko Dunava cijele Evrope. Mi imamo Savu koja je glavna ulica meni Slovenije i Hrvatske. Imamo Drinu koja je glavna ulica Bosne i Hercegovine, Crne Gore ili neke. Ako tako posmatramo stvari i vratimo se prirodi i od nje tražimo ponomoći, ima šanse. A to bojim se da su nas daleko odvukli od tih tokova kao ovoj zagađenoj svijesti. Pa kako zagađujemo prirodu i okolinu, tako smo zagadili um, zagadili duše svoje i zato imamo viška mržnje, manjka ljubavi, viška egoizma, a manjka humanizma. U redu. Gospodin Žujoviću, ono čini mi se što isto treba pomenuti kada evo razgovaramo o pozitivnim primjerima, to su svakako neki ljudi koji, to su uglavnom sportisti na ovim prostorima, ali prosto ima zaista nekih ljudi, jako je to često onako zaista teško pronaći u našim društvima gdje obično ako je jedan vamo heroj ili omiljen, s druge strane je omražen i tako ide u krug. Ali recimo, evo, sad mi pada na pamet taj Đoković, na primjer teniser, koji čini mi se poštovan i u Hrvatskoj i u Sarajevo kad dolazi, naravno da ne govorimo o Beogradu i Banja Luci, ali prosto koliko nam je neophodno više tih ljudi koji će da šalju pomirujuće poruke, koji će da razbijaju te neke barijere i predrasude i koliko nam je potrebno više tog putovanja i međusobnog upoznavanja. Ja ne znam, rađene su neke ankete u Srbiji konkretno kada je u pitanju putovanja, koliko ljudi putuju van zemlje, koliko su... Koliko putuju uopšte i u zemlji, van svojih sredina. Upravo to. Dakle, i u onoj bivšoj Jugoslaviji, onaj koji je živeo, ne znam, u Kragujevcu, da li je upoznao nekog u Sloveniji, da li je putovao, bez obzira što su istoj zemlji. Kako doći do više takvih primjera? Dao si primjer jednog normalno vrhunskog sportiste, a sasvim sigurno i čoveka oko koga verovatno nema spora u Evropi i svetu, a kamoli na ovom području. Kao što je jedan genijalan, naj bi ga nazvao genijalan, ali da kažemo, kao što jedan pojedinac može da upropasti određeni narod, tako su uvek se tražili neki pojedinci sa određenim idejom koji ga pokreću. I ako smo lišeni takvih individua, takvih osoba, takvih karaktera, onda je sve ostalo beznačajno. Zato sam ti u onom drugom, ja mislim, pitanju rekao za te fantastične pojedince koji postoje u svakom društvu. Njihova putanja i njihova borba je sve samo nije laka. Njihovi protivnici sa kojima se oni svakodnevno suočavaju, opet kažem u institucijama, van institucija, njihovi protivnici su mnogo snažniji zato što je ta mržnja koja prosto pokreće njihove protivnike nešto što njima daje smisao. Jer tim ljudima koji mrze, koji u tome vide svoj koren, svog života, njima samo ta mržnja daje smisao. Genijalni pojedinci koji postoje i u srpskom, i u hrvatskom, i u bošnjačkom, bosansko-hercegovačkom društvu, crnogorskom, na teritoriji Kosova, to su ljudi koji će nešto nekada u jednom trenutku promeniti. Šta znači promeniti? Dati neki novi zamah. Da li će imati mnogo sledbenika, nemam pojma, ali da li će plasirati neke ideje koji će nešto promeniti, sasvim sigurno. Opet se vraćamo na Đokovića kao taj primjer. On svakim svojim gestom u isto vreme nekome pomaže i ne da priliku da neko se uhvati i kaže aha, to radiš iz nekih pogrešnih namera. Zato što se vidi da su njegove namere nešto što je čisto i plemenito. I na to niko ne može baciti neki kamen mržnje ili bilo čega. Ali bilo je, ajde da kažem, tako da se izrazim, pljuvanje i po Đokoviću, da on pokušava svima da se dopadne, da je on neki jugonostalgičar. Da, ali to je problem. Izvini, Marko, to je problem. Kad hoćeš da budeš normalan prema svima, neko to čita da želiš podmuklo da se svima dopadneš, što je ogromna greška i ogromni problem. Ako neko hoće da bude normalan, i da kaže, ok, u Zagrebu su moji prijatelji, u Sarajevu su moji prijatelji, u Beogradu, u Podgorici, u Prištini. Ja ne znam šta to znači da se dopadne svima. To se u mom svetu čita normalan pojedinac. Ne znam kako da ga čitam drugačije. To se čita kao ulizuje se svima. Ja bih samo htio, ovo je važno dodati. Nemojte zaboraviti patnje i muke Novaka Đokovića i njegovih roditelja kad su bili na početku sami. I kad su velikim žrtvama i velikim kreditima i pozajmicama gurali ka božanstvu sporta. Novak Đoković i njegova porodica znaju kroz kakve su patnje prošle. I očigledno da su Novaka Đokovića, da su te patnje oplemenile. Novak Đoković ne pripada samo Srbima, Hrvatima, muslimanima, on pripada cijelom svijetu. Kao što je Nikola Tesla pripadao cijelom svijetu. Kao što je violina Stefana Milenkovića i njegovi virtuozni koncerti pripadali cijelom svijetu. Dakle, to i jeste stvar. Ja samo kad pričam o velikim Srbima se želim priključiti Srbima. Kad se priča o Srbima zločincima, ne želim biti Srbin. To je njima. Nikada se neće čovječanstvo ni Srbi ponositi sa svojim propalicama i sa zločincima. Možda je to vrijeme sad herojstva, pod navodima. Ponosit će se trajno sa Nikolom Teslom, pa će se otimati Hrvati, da li je on Hrvat ili nije, pa će se otimati za Ivo Andrića i ostale. Dakle, treba čovječanstvu ostaviti trag zbog koga će voliti vaš narod. Nemojte zaboraviti da su kod nas i Srbi, i muslimani, i Hrvati davali imena svojoj djeci, koliko su volili i cijenili Srbe. I danas su Srbi voljen narod, ali imamo tragediju da uvijek imamo u datim nesretnim trenucima propalice i političare, a i ovi koji se naklapaju, opljačkaju i ostave narod u sirotinji. To će se prevazići i ako ne nestanemo, a vjerujem da nećemo, nas će takvi poput Nikole Tesle i poput Novaka Đokovića, Stefana Milenkovića i mnogi drugi, Pupina, braniti pred cijelim svijetom i to je nada. Ali, gospodin Tomić, ono što moram da vas pitam, evo, najviše smo naravno pričali o Srbiji, Bosni i Hercegovini, dotakli smo se malo i Hrvatske, evo i Crna Gora čak ima te probleme identitetske koji se tiču jezika, tiču se, ne znam, zastave, o ko govori, o nacionalnosti, da li neko ovakav, onakav. I kad govorimo o tom, kako kažem, kulturnom udvajanju ili kako god to, da li je Tesla srpski, hrvatski, da li je Selimović bošnjački ili srpski i tako dalje, Ivo Andrić koji je bio veroispovesti, a koje nacionalnosti, koliko nas te nijanse i kažem te male razlike opterećuju i da li je to potrebno, naročito kada govorimo o ljudima koji, kao što ste i sami rekli, su kosmopolite, koji su svetska baština, koji zapravo su doprineli celom svetu, da je najmanje važno da li je neko bio katolik, musliman ili da li se ovako ili onako krstio ili klanjao ili šta god radio. Zašto je to kod nas i dalje prisutno i to da se otimamo oko ljudi koji su iznad svih nas? Pa naravno, oni su nam spas duši, spas mozgu. Jer teško je nositi hipoteku naroda koji je počinio zločine ili koji je nanio velike štete drugim ljudima. Teško je nositi tu hipoteku i branimo se na razne načine, do toga da ne priznajemo da je to urađeno. Mjesto kolektivne svijesti i kolektivnog pokajanja imamo dalje kolektivno ludilo. Do toga da se hvatamo za pojedince velike iz naših naroda, to je samo da spasimo vlastitu dušu, a ona se ne može na taj način spasti. Nemam ja nikakve dileme da ovi prostori koji su jako prelijepi, ovo su prelijepi prostori, ko putuje vidi. Drugo, ovo su prostori koji imaju simpatije cijeloga svijeta, pa i čak i ovim tragičnim događajima. Će imati uvijek neki putokaz koji će biti nama svima nada da se iz ovoga izvuče. Što prije samo shvatimo ko su nam putokazi. Ja hoću putokaza Novaka Đokovića. Ja neću putokaza neku propalcu koji je se napljačko nakrao i postao ratni zločinac i heroj. Ja toga putokaz neću. Ali sve više ljudi će shvatati prave vrijednosti kad se promijeni odnos ekonomski. Ovo u Crnoj Gori. Čisti problem ekonomija. Pukla sezona, je li to? Pukla sezona, nema se novca. Sad sam bio u Splitu, hodao sam tamo. Jedini sam nosao šahovnicu, kapu da vidim koliko će mi se braće pod onih Hrvata pridružiti. Niko. Ja sam cijeli dan nosao šahovnicu, kapu. Niko više nije nosio kapu, niti me gleda više u tu kapu. Jer je narod shvatio da se ne živi od šahovnice, ne živi se od 4S, ne živi se od tespiha i ostalo. To je zaluđivanje koje prođe. Ne možemo vječno hraniti ljude na uši. Ljudi se hrane na usta. Ne možemo našu radost i naše bogatstvo prikazivati njima. Narode, meni je lijepo, ja sam bogat i vama je lijepo. Ne. Nama je sve gore i gore. Meni je lijepo, jer mnogo radim i imam, zadovoljan sam. Ali boraveći na raznim mjestima, boraveći u sudnica, vidim kakva tragedija je svakodnevna, vidljiva, a mi žmirimo, glumimo nojeve i našim političarima sve dobro i drvo. I da završim. Jesmo li svi oduševljeni sa ulicama? Jesmo li svi, čim smo došli do vlasti, mijenjali imena ulica? Srećni narodi nemaju ulice narodnih heroja, nemaju ulice ratnika. Nesrećni narodi imaju ulice heroja i ratnika. Pa jedne skinemo, druge postavimo i zato treba dugoročno nova pedagogija, nova filozofija dobra, jedinstva modernog svijeta. Ko će dati ulicu sunca, nikad bez nje ostati neće. Ko će dati ulicu radosti, nikad bez nje ostati neće. Ako će davati starim ratnicima, ja sam dijete partizansko i zaluđivo sam da smo mi heroji, nismo. I mi smo bili ubice i ostavili za sebe krvave tragove, kao što ostavljaju i ovi drugi. I naravno na ovim prostorima živjeli borci za mir i za rad, dole više heroji, heroje ko bježi od rata, heroji ko voli da radi, heroje ko stvara čovječanstvu perspektive. Nisu ovi heroji koji nas brane i hrane na ušti. Hvala, gospodine Tomiću. Mislim da ste snažnu poruku poslali. Gospodine Žujoviću, evo, kad govorimo o budućnosti, sad to zovu Zapadnog Balkana, regiona ex-jugoslovenskog prostora, kako god, znamo na što mislimo i evo, kad napravimo još jednom taj istorijski osvrt, pa kad setimo i prve Jugoslavije koje nije uspešno i slavno završila, pa onda ove druge koja je možda još gore ili jednako loše završila u krvi. I kad pogledamo ovo sad što imamo, toliko zemalja od te velike nekad, koji su modeli saradnje i funkcionisanja? Verujem da je ta jugoslovenska ideja ogađena većini, bar za neku bližu budućnost, ako ne i dalje od toga. Koji su onda modeli i na koji način funkcionisati i stvarati bolju budućnost za sve građane ovog prostora? Nema neke jedinstvene formule ili nešto, pošto da postoji, verovatno bi je neko plasirao i mi bi živjeli u mnogo srećnijim i prosperitetnijim društvima. Ta ideja Jugoslavije, prve, druge i svega toga što se događalo, ajde da počnem od toga, to nije ogađeno na taj način na koji mnogi misle. Kraj je bio gadan. Sama ideja toga da ti u svakome vidiš prijatelja, da pokušaš da staviš sa strane neke, recimo, religijske okvire koji treba da te zatvore u tvoj neki sistem. Mogućnost da upoznaješ ljude koji su drugačiji od tebe, dolaze iz drugog kulturološkog ili društvenog ambijenta. To su sve prave i plemenite i normalne ideje. Da li je taj kraj zbog onih koji su smatrali da ne mogu da u takvom društvu budu vladaoci, nego da mogu da budu samo u onim društvima gde je sve suprotno na dnevnom redu, gde je mržnja na meniju, gde su ljudski životi na meniju, gde je sve pogrešno u prvom planu, onda je takav kraj bio gadan i ljudi se u njemu ne pronalaze. Ovo sve što se dešava u smislu toga da se ipak ljudi, pošto tako je vreme, prosto u takvom trenutku čovečanstva mi sada bistvujemo, ljudi se otvaraju ipak jedni prema drugima. Ljudi ipak žele da upoznaju nekog drugog, drugačijeg, sa drugačijim možda razmišljanjima, odnosom, da drugačije izgleda u krajnjem slučaju, da mu to bude nešto što mu je prirodno. Ja zato nisam po prirodi pesimista. Nisam pesimista da će sve završiti u nekoj krajnjoj onoj provali iz koje nećeš moći da vidiš ni ono što je iznad. Nikad nisam bio pesimista, nisam ni danas. Ova pandemija koja je, moram na nju da se vratim, zato što je ona može biti na neki način prekretnica u čovečanstvu i njegovom shvatanju nekoga ko je, recimo, siromašniji, kome treba više pomoći, koji ne može u krajnjem slučaju brzo da se obračuna ili da odgovori na neku krizu. Smatram da je ovo presudni moment gde će se vidjeti da li si nešto naučio ili nisi ništa naučio. Ja sam, iskreno da kažem, i koliko god je ta pandemija teška i ovih 15 meseci, prosto Uništeno je možda sve ono što si planirao da će biti neki tvoj budući život iz jednog razloga što ona sa sobom nosi neizvesnost. Ne možeš nešto planirati. Ako uzmemo taj deo i recimo onu migrantsku krizu koju smo imali pre 5 ili 6 godina, ja sam, ne bih verovao, u stvari ne bi ti možda verovali neko drugi, prezadovoljan načinom na koji je većina zemalja u ovom našem susjedstvu odgovorila. Hoću kažem, u nama ima tog ljudskog. Nismo mi to što je neko hteo možda da nas predstavi ili što su nas predstavljali pogrešni pojedinci. Ipak smo mi ljudi, ipak smo mi neki narodi koji razumeju šta je to patnja. Svaki od ovih naših naroda je isto tako izbeglički narod. Razumemo mi odlično šta se dešava. I sa te dve, recimo, krize, jedna koja je bila u odnosu na pandemiju manja, ali je svakako proizvela u Evropi i svetu jednu ogromnu, da kažem, drugačiju dimenziju prosto življenja, a pandemija totalno prekid i kolaps svega što je čovječanstvo planiralo da bude u narednih 10, 50 ili 100 godina. Ja sam opet zadovoljan kako smo mi te ispite položili. Ako će neko reći, ok, to je možda nešto čime se ti hvališ, da je to nešto prazno ili ostalo, ne. Vide se čak i konkretni rezultati i čak se vidi i konkretni naši potezi. Ja opet se vraćamo i na te lokalne stvari i poplave i ostalo. Opet smo mi kao ljudi imamo... Da, jesmo, mi smo solidarni. Jesmo, mi hoćemo da se žrtvujemo za drugog. I zato je i teže ovim narodima koje sam opisao kada imaju ispred sebe u nekim odlučujućim ili kriznim vremenima pogrešne pojedinci. Jel nas i ova pandemija nekako čini malo pomenula da treba da se okrenemo malo i prirodi i selu i da malo suočila sa samim sa sobom? Pa da kažem da nas je prvo okrenula sebi. Da, jer i kontakti su bili zabrani. A onda nas je prirodno okrenula i onom što nas okružuje. I opet kažem, izuzetno sam, koliko god je teško, jer imate 1000 mrtvih, imate koliko u svetu ima 3,5-4 miliona umrlih, neko kaže da su brojke 2 ili 3 puta veće. To su tragedije koje nemaju slovo, one ne mogu da se napišu koliko su one velike. Ali ako stavimo to u neku našu mikrosredinu i naš odnos prema tome, opet smo mi bili ljudi, a to nije mala stvar u kriznim vremenima da budeš čovek. Gospodo, na samom smo kraju, jedna rečenica, gospodine Tomiću. Ja sam jugonostalgičar ne zbog režima onoga Jugoslavije, nego zbog slobode i ljudskosti koja je mnogo bilo više nego ovim podeljenim zemljama. Jer Jugoslaviju su stvarali najbolji sinovi, a srušili su je najgori. Hvala vam puno, gospodo, za učešće u ovoj emisiji. Želim vam puno sreće i uspeha u daljem radu i nadam se da se vidimo i nekom sljedećom prilikom da nastavimo gdje smo stali i što nismo stigli da pokrijemo. Hvala još jednom, poštovani gledaoci. Ovo je bila emisija Globalno. Do sljedećeg viđenja. Prijatno večer.